Okej, okay, prva stvar, evo ga Kunta, opet admina dužnosti, sad će me kidap. Evo ga Kunta, čekaj, moram pokazati ako doći. Samo da ne doći do mene, plašim se. Da, vidjet ćemo sad šta će ja bude u suštini. Dosta stvari se izdešavalo. Ja, kad je krenula Pandora i kada sam otišao na more, bilo je sve okej. Okay. Međutim, kako sam ja otišao na more, bilo je ono milion nekih stvari, milion komplikacija sa serverom, Jabu, ovo ono. I ja, Pandora je u stvari realno bio prank. Znači, prankovali smo ovo sve. Šajem se, nije bio prank, Kenjam. Ali ono kao, nije uspješan projekat. Tako da, da, dobio sam ban s revolucije posle onoga svega što sam rekao za lisicu. Inače, zbog čega mi jeste krivo, zato što je lisica, mislim, ja sam posle to i rekao i ono, valjda lisica i zna to, ja sam prozivao i sami svoj server, ono, valjda ste i vi to vidjeli isto i znate. Ja sam prozivao i Pandoru, ja ne mislim, ono, i to sam rekao i tada, ja ne mislim da kao da prozivam to iz zle namere, nego ja to dajem samo kao svoj feedback, što naravno do duše nije dobro i ono, naravno, lisica se uvredili su se mnogi članovi revolucije, ono, zato što sam ja, ali stvarno jesam, kunim se, ja sam govorio i za Pandoru da je ono sranje server, tako da, nemojte da mislite da je to sad nešto kao, nešto sada do samo, do toga da ja imam neki problem sa revolucijom ili sa ljudima koji igraju na njoj, jer nemam. Jedno s kim imam problem je Kunta, njega ću morati ubiti kad ga budem video. Kad ga budem navato, morat će da ide perma kill. Mada ja mislim da Kunta na revoluciji nije više u policiji. Ako Kunta nije više u policiji, mi smo lagani. Mi krademo lovu i AIZ. Bukvalno, ako je Kunta stvarno dobio otkaz, a neko mi je napisao da jeste, mi smo lagani. Znači, ja ću na mom računu do kraja sezone imati milione. I to je to. I mi onda osvajamo. Tako da, nema pojma, vidjet ćemo šta će da bude. A druga stvar koju sam teo da kažem, mnogo vas je prozivalo kao, a nemaš gledaoce, ovo ono. Znači, ti ljudi koji gledaju samo kada ima puno gledaoca mogu idu u kurac. Znači, to nije prava delfinarija. Znači, to nije prava delfinarija i meni to nije kao da je nešto što mi treba, ali eto. Tako da, javit ću Bošketu ili Toniju ili nekom da klipuje ovo, da čisto da iskažem sve što imam. Krivo mi je, lisici ću morati da se javim ja, da mu se izvinim. Da se izvinim lisici, zato što jeste ispalo baš loše i ono, krivo mi je zbog toga. I kao, iskreno, GTA 5 roleplay kao roleplay mi se igra, ali ne toliko puno kao ranije, ono kao stari dani Paname i stari dani revolucije. Ali volio bih iskreno da svi igramo na jednom serveru i da svi igramo zajedno i da su tu svi, bukvalno da dođe i ono, cijela ekipa s Paname, da dođu svi na revoluciju itd. To bih volio najviše, jer ono, realno, revolucija sad ubija, znači imaju 128, ja vidite, 128 slotova, povećali su slotove na 128, to mi se mnogo sviđa, i revolucija je jedan od retkih servera koji može to da iznese, znači i oni su dugo čekali da to urade, ali eto, sad su uradili, tako da, sad će ti Kunta prodat za 20 eura Forda. Ja, ljudi, ali znate što je najgore od svega, što ja imam 5000 samo, a pre nego što sam dobio permaban sam imao milione. Imao sam 2 miliona, brate. Znate koliko sam dugo radio da dođem do tih 2 miliona? Sad ću opet morati da pljačkam 30 godina bankomate. I brate, krećemo iz početka, ali jebi ga. Ali jebi ga. Da se nisam kurčio, to se možda ne bi desilo. Iskreno, šta je tu je. Zaslužio sam, nije da nisam. Daj da skinem odmah cvaje da mi ih neko ne sjebe. Okej, namestio sam ovo za... Kako se zove, namestio sam ovo za push to talk, tako da push to talk je namješten. Šta mi dalje treba? Treba mi da nađem neki auto da ukradem od lokalca. Dobro došli na stream, nadam se da sam vam nedostaje ljudi. Tako da, da, to je to.